Mašine strašne priče. Svako dete voli da priča neverovatne strašne priče. A ja sam jedna od njih. Ali sve ove priče su, kako bih rekla, neverovatno lažne. Ali danas ću vam ispričati užasnu, jezivu, istinitu priču. Radi se o dečaku koji se plaši od toga što je tako mali. I počinjemo! Nekada davno, u kraljevstvu udaljenom 139 zemalja, živeo je sićušni mali princ. Ne, pričam vam jednu drugu bajku. Ovog puta ispričam istinitu priču. U jednoj običnoj zgradi, u običnom stanu, u broju 139, živeo je dečak koji se plašio zato što je tako mali. Da je bio malo veći, ničega se ne bi plašio. Zato što su veliki dečaci već muškarci, a muškarci se ničega ne plaše. Pa, osim žena, možda. Kada ste tako mali, sve oko vas deluje veliko i strašno. Na primer, taj dečak se plašio da će ga mamica staviti u kadu i zaboraviti da zatvori vodu. Voda bi se dizala i dizala, sve dok se ne bi pretvorila u ogroman okean. Talasi su besneli, pretvarali se u oluju. Dečak je plivao, ali nije mogao da izađe iz kade. Na kraju bi završio negde na pustom ostrvu. Vrištao bi sve glasa da bi ga brodovi koji prolaze čuli. Ali bio je tako mali da ga čak ni teleskop ne bi pronašao. A nažalost, kapetani nemaju mikroskope. Dečak se takođe plašio odlaska u šetnju. U trenutku nepažnje ugazio je u crni i gnjesavi katran. Svi znaju da je katran neprijatelj broj 1 malih dečaka. Ako ste već veliki, možete samo da povučete nogu i da nastavite. Ali mali dečaci nisu dovoljno jaki da se izvuku ili da se izuju, jer mamice im baš jako vežu pertle. A šta ako naiđe Vanjak? Plašio se i da se sam vozi liftom, jer nije mogao da dohvati dugme za svoj sprat. Mogao je da dohvati samo do dugmeta za drugi sprat. Onda bi morao da ide stepenicama. Stepenice su velike i duge, a on živi na poslednjem spratu. Bilo bi mu potrebno mnogo vremena da tamo stigne. Možda čitava godina. Dok bi se vratio kući, postao bi starac. A šta ako se razboli i zaboli ga grlo, a jedino što može da pojede je džem od jagoda? Otišao bi u kuhinju i pokušao da otvori vrata frižidera. Ali bila su tako velika i teška da bi morao samo da sedne na pod i čeka. Verovatno bi skončao pre nego što dobije taj džem od jagoda. Ili još gore, možda bi ih konačno otvorio, ali bi džem pao na njega. Najstrašnije od svega, kad ste tako mali, roditelji vam nikada neće kupiti bicikl za odrasle. Samo zamislite to, da morate da vozite tricikl sve dok se ne venčate. Uglavnom, bilo je strašno biti mali dečak, sve do tog trenutka kada je video malu macu na ulici. Bila je baš sitna. Pas ju je jurio, a maca se popela na drvo da bi pobegla. Tada je dečak uzeo prut i oterao psa. Uzeo je macu i poneo je kući da živi sa njim. Kod kuće sipao je maci malo mleka i smestio je u krevet. Onda je shvatio da nije toliko strašno biti mali. Posebno kada imate nekog velikog ko se o vama brine. Sada je ta maca imala dečaka, a dečak je imao mamu i tatu.
koji su ga pohvalili kada su saznali da je spasao malu macu. A dečak je porastao i postao baš veliki.